Vidite, tamo se vidi, znači, grad, vidimo gore ta svetla. Ne znam da li je neko vidio nešto od vas. Au, ako ste videli da se uopšte ne vraćam tamo. Kao da je bilo neko drvo. Pogledajte, molim vas. Sad osjećam hladnoću ovde. Stao sam ovde. Imam osjećaj. Ma sam sam, s kim ću da budem. Imam osjećaj da... Jao, neko vidio kao da nešto... Vidite ovde gde me čeka, tu mora da prođem sve kroz tu njivu. Ne znam da li da se vratim opet. Jeste sigurni? Vraćam se opet, pa šta bude. Kao da nešto ima gore. Vratit ću se opet. Delite što više ovaj video, ko zna kako će se završiti ovo veće večeras. Jer ovde, znači, sve su, od sutra sve zatvaraju. Slobodno delite, idem još jedan put da vidim, ne mogu da prilazim brzo i poslije polako da se povučem jer veoma jezivo. Znači, mene stvarno nije strah. Sami znate, ali velika jeza. Evo, penje se. Čini mi se kao da je mrdnulo malo. Ovo mrdno. Ovo mora da se povučem. Mora da se povučem, ljudi. Ovo je mrdnulo.